Pade. A joj, Mikica se oženio. Joj, gdje nju nađe, vidi je. Smanji s filterima, draga. Ček, šta je ovo? Idu na more. Onda će sigurno za Podgoricu. Sorry the man, hej! O jebote. Šta sad hoćeš? Pa ono, brate, ako imaš koji gram na zajam. Ništa na zajam. Još mi dođeš 5 vajfera za prošli put. Pa ja bih ti to vratio, silo nebeska. Samo da malo očistim sinuse i da stabilujem čakru, ej. Evo, počeo sam da radim sa čičom u šumarstvu. Možda bi imao koji gram ako odradite jedan poslić za mene.